Welcome, opa, good gamester, ovo već jedna puta, čekaj stani, na kraju gledam, svaki dan samo tako nastavi, mi volimo pivo, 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 et. Čekaj stani, polako je, naravno sve je bitno, svaki element, čekaj stani, Francuska, čekaj stani, Francuska, dobro, čekaj stani, polako, Branko je došao na kanal, gde si zemljače, sunce ti poljubim, dobro večer, kako si što radiš, nema te da se vratiš, čekaj stani, Francuskinja, ako mi veriš, ja sam napredao 500.000, hvala ti puno, znači, čekaj stani, polako, napali me sa svih strana, sunce ti poljubim. Kako da se prepakujem ovde? Samo polako. Znači, Francuskinja, čekaj stani, ovo je jaka kao crna zemlja, čekaj stani polako, et. Lovac D2, hoću C4 da iznudim. I onda imam A4 i da se prepakujem. Dobro, lovac D3, možda lovac D3 ili da pojede na C5. Možda pojesti na C5. Da li mogu da pojede na C5? Na dama ima SC6. I na LD3 pojede, pojede, pojede. Čekaj, to smo igrali jednom, et. Da. Sve super, sad ili nikad, djete, sad ili nikad, djete. Da, pa znamo svi ko je ona, djete. Svi znamo ko je ona, da je jaka kao crna zemlja. Tari vas dalje, Sajko je došla na kanal, gde si zemljače? Ona te vodi i pada. Čekaj, stani, ne možeš tako govoriti na mom kanalu, djete. To smo se složili, djete. Da, pa dobro, ali ova žena ima 2600 kusur. Fide za supu, zemljač. Ova, moj dobri zemljač, ima 2600, fide za supu, djete. Čekaj, stani tu i tu, čekaj, stani tu i tu. Čekaj, stani tu i tu. Definitivno tu i tu. Definitivno tu i tu. Ajde, daću ti tog, brate. Hoću da se prepakujem. Dama H5 tu i mora da zagrmi, pazi. Mora prijatelju da zagrmi ovdje. Da, sneg je opet snežana. Pa da, jel pita, jel ima broje po tabla? Čekaj, stani da pitam da li ima broje. Da li imaš broj, treba mi je, da li imaš broj, treba mi je, ne F5, F4, ne F5, F4, mora da zagrmi ovde, pazi, dobro, F4 smo se složili, F4 smo se složili u nekim pozicijama ili ne, čekaj, stani, ojde F4, ne E4, pomerim se, gde si, dobro večer svima, kako ste radite, da, pa to pričam, jete, pa to ti pričam, jete, to ti pričam, sunce ti poljubim, ja kako crna zemlja, jete, pa dobro, šta da ti kažem, jete, šta da ti pričam kad sve znaš, čekaj stani, pojedemo ovako, čekaj stani da pojedemo ovako, jete, može tu doću da pojedemo nekim pozicijama, dobro, ovde ću da se mrdnem, ali tako, ovde ću da se mrdnem i ovde ću da stanem, mogu tu da stanem, mogu ovde da stanem ili ovde, nikad nisam znao. Ajde ovdje pa da se prepakujem preko Ibarski. Da, čekaj stani polako. Znaš kako se kaže, čekaj stani polako. Znaš kako se kaže, čekaj stani polako. Visi tu, visi tu, visi tebi, visi ovamo, visi onama. Ajde dobro, drži vodu. Može dama G4. Može dama G4, to B1, možete. Čekaj stani, pojedem ovog. Pojećeš ovdje. Ajde pojedem ovdje. Ajde pojedem jednom. LB6, visi na C3. LB6, visi na C3. Ova se definitivno neće završiti remijem, sunce ti poljubim. Ova se DNA definitivno neće završiti partica remijem. Ova se definitivno neće završiti jači neki... Samo ti zezaj, zemljač. Samo ti zezaj. Jednoga dana žalit će mnogi što me više nema. Ostaće pesma i uspomena na poslednjeg bojema. Čekaj stani, ovde stojim slabije. Moram da ti priznam da ovde stojim slabije. Čekaj stani, pojedem jednom. Čekaj stani da pojedem jednom, izveni. Ovde sam slabiji, priznam, vodit će me na more 1/1, pazi. Ali dobro, igrat ćemo, znaš kako se kaže, još bar neki potez, znaš kako se kaže, barem još neki potez. Ovde sam slabiji, 2-4-5, 2-4, ima jakog magarinja, plus loša pešačka struktura, slabi sam ovde. Tu ne treba komentarisati, pojedem ovako u nekim pozicijama, prijatelju moj, koji su ti cipelice broje, ako pojedem top C3, ako pojedem top C3, ajde moram ovako, izveni, cofa, došlam kao, gde si zemljače? Znači, slabi sam ovde, ne malo mnogo. To smo se složili, pazi. To smo se složili da sam ne malo slabiji ovde nego mnogo. Dobro, Grčića i Milenka mora da radi. Definitivno, Grčića i Milenka mora da radi. Te su joj da se radi. Ajde, tere, vozi dalje, igraj, kao da je smrtni i ništa. Igraj, znači, igraj. Moram da se bude ovde, mora da bude Grčića i Milenka nekako. Nekako moram da se zgrčim ovde. Pratim F6. U nekim pozicijama sam rekom, pratim F6. Čekaj, stani da se prebacim, pretim opet F6. Pretim dama E5, pretim F... Pa dobro, F6, dama E5, može zagrmi, pazi. Jako, Viktor i tako dalje, dobro večer svima, kako se šta radite?
Čekaj, stani, ovde može da zagrmi mnogo brzo, pazi. Ja se šalim, zezam, ali ovde može da zagrmi 2, 4, 5, 2, 4, pešak manje. Čist pešak manje, pazi. Pazi, čist pijunac manje, eto. Čekaj, stani, ovde opet F6. Čekaj, stani, ovde opet F6, visiš tu u nekim pozicijama. Ima i toga, znači. Ima i toga, znači. Čekaj, šah ti jedan, da vidim kako dišeš, eto. Čekaj, stani, šah ti jedan, da vidim kako dišeš. Čekaj, stani tu, ne visi više tu. Dobro, idemo dalje, eto. Miksi 100, hvala puno, eto. Čekaj, stani, polako, eto. Znaš kako se kaže, čekaj, stani da napravim ventil jedan. Znaš kako se kaže, čekaj, stani da napravim ventil jedan. Znaš kako se kaže, čekaj, stani da napravim ventil jedan. Kako da se prepakujem? Visi tu, visi tu, visi, visi tu, visi baba, visi tu. Čekaj, stani... Ajde, pomerim se jednom, izvini, ajde se pomerim jednom. Ajde se pomerim jednom. Ajde se pomerim jednom. Šak ti je prijatelj, šak ti je prijatelj. Ajde se pomerim jednom, izvini. Izvini, mogu da se pomerim jednom. Tu pa siđem do reke. Tu pa siđem do reke, a? Čekaj, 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 čekaj. Ajde ovde, ajde. Ajde ovde malo, takni me, takni, pa lako se primakni. Ajde malo Grčića Milenka. Mora da radi ulica Grčića Milenka, pazi. Ne znam da sam vam pričao ja o ulici Grčića Milenka. Možda i jesam, možda i nisam. Pazi, možda i jesam, možda i nisam. Ima i toga, znači. Znači, ima i toga. Čekaj, stani, ima i toga. Čekaj, stani, polako, ima i toga. Čekaj, stani, polako, gde ćeš, jete. Tako, jete. Čekaj, stani, jedi, Dene, nemoj da si gladan, sunski poljen gladna, jete. Čekaj, stani, razvuci pitu, jete. Čekaj, stani, razvuci pitu. Ovaj će da izađe na vrata, sunce ti poljubim. Ovaj će da izađe na vrata, sunce ti poljubim. Možda i neće, jete. Možda i neće da izađe na vratanca. Ima i toga, znači. Ima i toga, znači, sunce ti poljubim, ima i toga, znači. Ćao ti. Nemoj da skidam kaj za džabe. Čekaj, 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 stani ovde, eti. Čekaj, stani ovde. Čekaj, stani ovde, čekaj, stani onde. Ivo, razvuci pitu, Dene, razvuci pitu. Ovo ćeš igrati još 200 poteza, prijatelju. Prijatelju moj, koje ti su ti cipelice, broj? Ćao ti, sad mora da padne tišina, eti. Sad mora da padne tišina. Tišina, ide mi lanči, nosim sa sobom, eti. Ide mi lanči, nosim sa sobom. Ide mi lanči, nosim sa sobom. Ode Milani, šalio sam se. Šalio sam se, G3 drži vodu dok majstori odu. De, vidi ovo, eto. Vidi šta nađe, eto. Vidi šta nađe, sunčiti poljevim. Vidi šta nađe, sunčiti poljevim. Tako je, tako je, tako je. Čekaj, stani. Ovo valjda mogu da te vodim na more, eto. Valjda ću da te odvedem na more ovde. Valjda. Čekaj, stani, valjda. Ajde još jedno. Ajde još jedno. Čekaj, stani ovde. Čekaj, stani ovde, eto. Gde ćeš, bre? Ovde? A ovde? A ovde? A ovde? Čekaj, stani polako, eto. Znaš kako se kaže, čekaj, stani polako, čekaj, stani ovde, eto. A Remi? A Remi na pora se spremi, nema veze, eto. Dobro, nudim ti Remi, okej? Okej, nudim ti Remi. Nudim ti Remi, ajde, nudim ti Remi, okej, jer da je za Remi? Tako je, Remi, good game, sir, animal is here, eto. Naravno, eto. Good game, good game, sir, good game, good game. A ovo, brate, 200 poteza, vrti levo, vrti desno, izuzetno, da kažem, jaka šahiskinja iz Rusije, Aleksandra Gorjackina, izuzetno, sad ćemo da vidimo vrlo brzo koliki je, da kažem, FIDE za supu rating, jete. 2610, joj, utepteriši tamo, good game, sir, good game, jete. Znači, 2610 FIDE, utefteriši tamo, sunce ti poljubim, au, brate mili, čekaj, stani, zapali smo stream večera.